Interesuje me to kod spavanja, kad je krevet u pitanju. Znate zašto vas to pitam? Znam mnogo ljudi koji imaju problema sa nesanicom. Je li to ima neke veze s položajem kreveta? Spavat ću sobom, mi započinjemo od pozicije kreveta. Znači, to se radi proračunom i gledamo gde je najbolje, ako je moguće. Sama nesanica može da se dogodi kod onih ljudi koji su uzglavlje kreveta stavili na onaj zid gde se nalaze ulazna vrata u spavaću sobu. Ja, to je istina. Znam zašto vam kažem. Apsolutno je tačno da osoba koja spava na toj strani gde su ulazna vrata, non stop ima problem s nesanicom. Spavam na suprotnoj strani, ja spavam kod top, ali ona nikako. Nikako. Ne može do četiri, ne može ujutro da zaspi. Ili ima fantastične ideje, baš sad se setila da ih rešava, ili se zabavlja, ili s nekim priča i tako dalje. Zabavlja se, kako se ne zabavlja?